tako ti ja kažem. To ti je moja životna priča. Inače, spremamo opasnu prcačinu za mog kuma, samo što on ne zna o čemu se radi. Saznat će. Nabacio sam u žensku, nisam imao para za bolje. Da mu namestimo svadbu koju zaslužuje. Ovo je najjeftinija, a bolju ne zaslužuju u svakom slučaju. Tako da, dobro pričam. I o tome ti ja pričam. Pa i ja kažem. Ali, to nema veze. Sedaj. Sedaj. Snimam je, pravimo reportažu na tvoje. Sedaj. S kumom 3 puta ide. Pravimo reportažu kume. Kuma? Čekaj. Čekaj, morate malo bliže da mogu da vas... Ovo je inače moj kum. Rešili smo da ga ženimo. Ovih dana. Ponos na buditi, ponos na buditi. Ženi svoga sina, ženi svoga sina.